Vidimo veliku potrebu da se pomaže u Srbiji, naročito, jel? Mislim, u svim zemljama, a tako i u Srbiji. Naš cilj je da pomažemo prvenstveno bespomoćnima, znači da fokus je uglavnom deca, stari ljudi. Takođe podržavamo i azil za pse Bela u Budisavi i tako imamo više akcija. U suštini mi se nalazimo svakog meseca i određujemo koja će biti sledeća akcija, koja će biti sledeća ciljna grupa i transparentni smo u potpunosti i cilj je da uvek ono što doniramo direktno predamo u ruke primaoca. Pomoć nam je došla u pravom trenutku i da je baš izbor pao na udruženje Zajedno za podršku osobama sa psihofizičkim smetnjama grada Subotice, pošto udruženja u Subotici baš imaju jako veliki problem što se tiče samog opstanka udruženja i da će mnogo faliti našoj zajednici.